Setzer. Das ist jetzt Setzer, Mike. Hm? Das ist jetzt. Bliži. Što me teraš? Zato, bliži. Zašto? Bliži. Ako kaže zašto me teraš, reći da bliži. Pa zato. Pa zašto? Zato. Zašto? Reći ti kasnije. Kada ćeš reći? Kasnije. A što mi ipak ne doneseš sliku, je bar da se znamo? Mhm, sad ću. Sigurno? Mhm. Mars, toliko jedna. A. Da stavim bih, bar da radim nešto.